Što se tiče samih mesnih zajednica, ja i kolega radimo ono što ste rekli levo desno, ali vrlo često radimo i levo i desno, tako da ja ne bih uvek tako strogo postavio nekakvu granicu reke Nišave. Rade se poslovi na obe strane, tako da je to manje bitno. Ne bih ja delio Pirot, mislim, Pirot je jedna celina. A što se tiče, evo, baš smo gledali presek stanja za prvu polovinu 2022. Što se tiče rada mesnih zajednica, znači govorimo o samim mesnim zajednicama, ono što treba reći da tekuće popravke i održavanje, tu je planirano od ukupno 9.600.000 ili 700.000, koliko je za rad mesnih zajednica, planirano je 3.600.000, govorim grubo, okvirno. Urađeno je 10%. Dakle, mi ovoga puta apelujemo na predsednike mesnih zajednica i na savete mesnih zajednica da onaj novac koji je planiran za tekuće popravke i održavanje objekata, to su prostorije mesnih zajednica, domovi kulture, ambulante i slični objekti koji su namenjeni za rad samih sela mesnih zajednica, da krenu sa realizacijom onoga što je planirano. Ako je manje novca, daj da vidimo šta da radimo, ali bitan je taj aktivan pristup problemu, proaktivan. Dajte da vi budete ti koji ćete biti uvek inicijatori i uvek oni koji će ukazivati kako i na koji način treba raditi u svom mestu, jer sigurno oni znaju mnogo bolje od mene koji su prioritetni problemi i šta po pitanju tekućih popravka i održavanja na tim objektima javnim u selu treba uraditi i koliko je to novca planirano ili koliko se planira da može da se uradi, a onda ćemo videti šta možemo da radimo. Oni koji su aktivni mogu da dobiju, mislim, prosto rečeno, mogu da dobiju više za realizaciju tih projekata, ne projekata, nego popravki i održavanja. Oni koji su manje, onda tu čekamo, vidimo i evo sad vidimo, realizacija 10%. Znači, očekujemo, evo, građevinska sezona je krenula još pre nekoliko meseci. Hajde da kažemo da do sredinom ili kraja novembra može da se radi. Evo, imamo jul, avgust, septembar, oktobar, znači još jedno 5 meseci posle ih, hajde da to negde privedemo nekom ispunjenju od preko 90%, da kažemo jeste zadovoljni smo realizacijom ovih poslova po objektima u seoskim mesnim zajednicama.